Nakon puštanja u rad deonice autoputa Preljina-Pakovraće na autoputu Miloš Veliki u januaru prošle godine, krenuli su intenzivni radovi na nastavku koridora 11 i to na potezu Pakovraće-Požega. Ova deonica smatra se jednom od najzahtevnijih jer prolazi kroz brdovit teren, pa je planirano da više od trećine bude u mostovima i tunelima. A da bi se ovaj građevinski poduhvat što pre završio, za kineske neimare i naše inženjere odmora nema ni kada pada snijeg. Naša ekipa je proveravala kako teku radovi na ovom delu autoputa. Iako duga samo 18,6 km deonica autoputa Miloš Veliki od Pakovraća do Požege, izuzetno je zahtevna i veliki je izazov za kineske neimare i naše inženjere. Jedan od njih je i Vladimir Jovanović, koji je zadužen za 60 mostova, nadvožnjaka i mostova u petlji. Iako po godinama mladi, za njega su brojni građevinski i inženjerski poduhvati u Grdeličkoj klisuri. Radi profesionalno usavršavanje u našoj zemlji za njega je ogroman benefit. Velika je prednost što je, da kažemo, nekoliko generacija naših inženjera ima tu privilegiju da može u Srbiji da se usavršava i da radi na ovako velikim projektima. Naša građevina je uglavnom bila orijentisana ka nekim stranim zemljama gde su to bili mnogo teži tereni i mnogo veća odvojenost od porodice i tako. Evo, pošto ste vi danas došli na jedan specifičan datum, ja mogu ovde sa terena da čestitam svoju supruzu i rođendan. Srećan rođendan, Nataša. I eto, na primer, ja se sad nalazim u situaciji da mi možemo, pošto radimo u Srbiji na terenu, da proslavimo taj rođendan večeras, na primer, negde u Srbiji zajedno. Ali pre nego što stigne na rođendansko slavlje u Beograd, Vladimir obilazi sva gradilišta na ovoj trasi i prati kojim tempom napreduju radovi. Iako vremenski uslovi gradnje mostova trenutno ne idu na ruku, postoje oni koje ni sneg ne prekida. Ovo vreme dozvoljava da se rade montažni nosači i da se na samom mostu određeni radovi izvode. Betonaža se vrši tipskom oplatom, vrši se utezanje njih na samom placu i onda se autodizalicama velikim, obično 200-300 tona, podižu na stubove mosta. Tako se dobija u vremenu i ubrzava se pravljenje samog mosta. Gradnja mostova i nadvožnjaka vrši se sinhronizovano sa obe strane deonice. Napada se u isto vreme i od Pakovraća i od Požege. Na čitavoj deonici se aktivno izvode radovi, pogotovo se aktivno izvode na mostovima i na potpornim konstrukcijama koji po tehnologiji prve treba da se izvode. I evo, mi se trenutno nalazimo na bukvalno samom kraju projekta Preljina-Požega. Ovo je sam kraj deonice 5, nalazimo se na pola puta između mosta 32, čiji stubovi se vide ovde iza mene, i mosta 30, koji je već izbetonirana betonska ploča i ostale su samo pešačke staze na njemu da se rade. Sa ovog mosta se ide na petlju Prilipac. I dok Vladimir radi visoko u vazduhu, njegov kolega Nikola Miljković neprikosnoven je u tunelima. Lazi Munjino brdo, njegov su zadatak. Duboko u utrobi ovih visova Nikola detektuje svaku promenu. Loša geologija prati ga od početka radova, ali danas je planina Jelica pokazala i svoju lepšu stranu. Trenutno se nalazimo u povoljnoj geotehničkoj sredini i ukoliko bi nas ovakva situacija, to jest vrsta stene, pratila, moglo bi možda da dođe do iznenačenja između leve i desne cevi. Imamo negde do 2,5-3 metra napretka, što je posledica nailaska na dobru stenu, to jest nalazimo se u takvom geotehničkom sredini koji nam u ovakvoj situaciji daje malo brži korak nego što je dato po projektu. Tako da, eto, može da se kaže da dnevno ovde možemo da napredujemo 2,5-3 metra. A u susednoj desnoj cevi tunela Laz bitka se bije i dalje sa velikom količinom vode, ali se rešenje ovog problema i tekako nazire. Akcenat dajemo sada sa ulaznog portala kako bismo probili desnu cev za koju imamo još otprilike 170 metara do spajanja. Otprilike bi mogao da kažem da bi ovih 170 metara po ovoj dinamici kako sada ide mogao da se desi negde polovinom marta.
Kada se nađemo na ovakvom terenu, pred nama su izazovi bukvalno iz metra u metar. Neophodno je primeniti različite tehnologije za kratko vreme. Ali mi smo spremni jer smo ovde došli da izgradimo dva moderna i pre svega bezbedna tunela. I u tome ćemo uspeti. A između mostova i tunela kopaju se useci i podižu nasipi. Sada se nalazimo na 138. kilometru ovog autoputa Miloš Veliki u zoni dubokog useka. To je deo gde je na oko 500 metara dužine trase predviđeno oko 650.000 kubika iskopa. Usek je dubine oko 22 metra. Materijal dosta nepovoljan, tako da je projektom predviđeno rešenje dubokog useka, ne na objektima, nego baš dubokog useka sa dosta blagim kosinama, pa vidite da je ovako dosta širok ovaj koridor. Odmah iza ovog dubokog useka je zona visokog nasipa. Prvim nekim projektnim rešenjima bilo je predviđena izgradnja mosta, međutim zbog jako nepovoljnih geoloških uslova terena odustalo se od te ideje, prešlo se na varijantu visokog nasipa. Izbušeno je 3244 drenažna šipa ispunjena šljunkom preko kojih se izvodi nasip visine oko 9 metara. I kad kineski neimari, naši inženjeri, savladaju sve ove prepreke koje su pred njima, a oni to jako dobro rade, ovde u petlji Prilipac deonica autoputa od Pakovraća do Požege se praktično završava i nedaleko od ovog mesta put se račva dalje ka Crnoj Gori i ka Bosni i Hercegovini.